Dobar večer, ja sam Vladimir Veljković, a vi pratite emisiju Oni kažu. Pratite prvu emisiju Oni kažu koju sam ja ikada radio za ovih 19 godina koliko traje ova emisija, a da se radi pod maskama, tako da nećete videti kompletna lica mojih gostija. Večeras mi razgovaramo o trenutnoj situaciji kada je u pitanju Pirot i kakva je situacija sa virusom COVID-19. Večeras moji i vaši gosti su gradonačelnik Vladan Vasić, hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za gledalce televizije Pirot. Dobro večer, ja prvi put učestvujem u nekoj emisiji sa maskama, ali dobro, to je, da kažemo, stvar odgovornosti, kako je rekla doktorka Radmila Zec pre početka emisije. Da, a doktor Radovan Ilić, direktor Pirotskog doma zdravlja, hvala i vama na vremenu koje ste izdvojili. Hvala, pozivu. A i doktorku Radmila Zec je već najavio i gradonačelnik, rekao je da je na vašu inicijativu. Evo za vas, na početku, kratko pitanje vas pitam. Da li ljudi sada kada nas vide ovako pod maskama, da li treba se plaša da je nešto ozbiljnija situacija trenutno ovde kod nas u Pirotu? Mi smo se okupili večeras u malom prostoru, održat ćemo, da kažem, 45 minuta, da. Bit će to duže od 15 minuta. Neki kontakt jeste da držimo distancu, ali smo u zatvorenom prostoru i preporuka je, znači, da mi ne znamo ko je od nas možda nosilac virusa, da se štitimo jedni od drugih. Gradonačelniče, da krenemo od vas, kako vam izgleda trenutna situacija u Pirotu? Videli smo i danas obraćanje premijerke Ane Brnabić koja je rekla da je u Srbiji juče bio jedan od zaista najtežih dana od kako je počela kriza sa COVID-om. Pa ja ću početi emisiju sa ovim što smo pričali na početku. Danas sam čitao vrlo lep članak u Politici. Jedan naš psihijatar koji je direktor njujorške bolnice je rekao ovako da je epidemiologija bar 50% psihologije. I na kraju krajeva uopšte nije bitno kako se ponaša virus, bitno je kako se ponaša čovek. I to je zaista tako. Ne treba po meni u ovoj situaciji ni precenjivati, ni podcenjivati situaciju. Treba ostati smiren jer nijedna krajnost nije dobra. Niti ljudi koji se preterano plaše, niti ovi ljudi, pre svega mladi, rekao bih, koji ovo potpuno shvataju olako. Dakle, ni jedna ni druga krajnost nije dobra, treba da se ponašamo odgovorno. Situacija u Pirotu je sigurno pod kontrolom. To je najbitnije što može da se kaže i to je i ocena epidemiološke službe i Zavoda za javno zdravlje, ali je takođe i nesigurna ka nepovoljnoj ili nepovoljna ka nesigurnoj. To znači da imamo određeni broj obolelih u Pirotu. Ja polazim od sebe, ja u martu i aprilu gotovo da nisam poznavao nekog ko je bio pozitivan na COVID-19, a bio je prisutan virus u Pirotu. Sad iz tuga mogu da vam izdeklemujem desetak imena, naravno da neću, ali kažem, sada svi otprilike znamo nekog, dakle virus je tu, treba da budemo svi odgovorni, treba se tako dakle, da se ponašamo da bi na kraju prebrodili ovu epidemiju i kao što smo negde u junu, početkom juna osetili neko opuštanje da ponovo do toga dođe, a doći će sigurno. Doktore, kako je stanje trenutno u pirotskom zdravstvu? Pretpostavljam da pratite sve ono što se dešava. Znamo koji su najproblematični gradovi, često se navode pre svega Beograd i Novi Pazar je bio u žiži javnosti, da tako kažem, tokom prethodnih nekoliko dana. Kako podnosi sve ovo pirotski zdravstveni sistem? Pa, ako pravimo neko poređenje sa nekim sredinama u Srbiji koje su poznate javnosti kao jako nepovoljne u smislu koncentracije virusa i broja obolelih koji se nalaze u njima, mi ovde u Pirotu donekle možemo biti i zadovoljni. To ne znači da je potrebno opuštanje, nego baš naprotiv. Potrebno je još više smognuti snage, uozbiljiti se maksimalno. A zašto je to potrebno? Potrebno je iz razloga jer događanja koja su trenutno u pirotskom zdravstvu to u stvari i potvrđuju. U zadnjih desetak dana povećava se broj pacijenata koji iz raznoraznih infektivnih razloga posećuju COVID ambulantu, a usput zbog dodatne dijagnostike odlaze i do bolnice. Tu je i određen broj hospitalizovanih pacijenata sa upalom pluća. Na svu sreću to nije veliki broj pacijenata i 90% su oni negativni. Za dva pacijenta nemamo rezultate testa. Jedan je pozitivan i mislim da se očekuje njegovo upućivanje u Niš. Tako da ako poredimo to sa nekim drugim sredinama u Srbiji, mi možemo reći da još uvek stvari držimo pod kontrolom u Pirotu, ali to sigurno ne znači da je potrebno opuštanje
što će svakako i koleginica Rada Zec potvrditi vezano za podatke koje ona ima o broju pozitivnih pacijenata koje smo mi testirali u pirotskom zdravstvu, a koji broj se povećava u odnosu na onaj period koji je gradonačelnik spomenuo. Jun mesec je bio karakterističan po tome što je broj pacijenata prilično opao, tako da je i sama COVID ambulanta tada radila na nekoj rezervi, mogu reći, sa svega 10-15 pacijenata prosječno na dnevnom nivou. Tako da smo mi u jednom trenutku čak i razmišljali da eventualno preselimo u neki drugi prostor COVID ambulantu kako bi oslobodili te prostore za onaj pun obim pružanja zdravstvene zaštite. Ali eto, to se nije desilo jer je broj pacijenata počeo da raste, tako da u zadnjih 10 dana se ta cifra na dnevnom nivou kreće između 60 i 70. Doktor Kuzet, sada kad pričamo, kada je krenuo taj nagli rast pacijenata, rast ljudi koji su po brojevima? S obzirom da mnogi su očekivali da će sa toplim vremenom doći do smanjenja, drastičnog smanjenja i da će možda virus čak i nestati, ali do toga nije došlo. Kraje maja smo mi već imali pad broja obolelih i početak juna je bio 10 dana bez novo registrovanih. Prvi slučajevi u ovom talasu se registruju 10. juna i te podatke mi praktično možemo prikazati za ovaj period do danas. Kroz povećan broj, znači epidemiološka situacija iz dana u dan se pogoršava, povećava se broj prijema u COVID ambulanti, odnosno pregleda, povećava se broj pozitivnih iz dana u dan i mi možemo reći da je od 10. juna do 9. jula registrovano 83 pozitivnih laboratorijski potvrđenih slučajeva na području okruga. Odmah da kažem da je obim testiranja u ovom periodu po odluci Vlade Republike Srbije od 13. juna smanjen, odnosno testiraju se samo oni sa težom kliničkom slikom koji su laboratorijski obrađeni i koji imaju rengen snimak, asimptomatski oblici sa blagom kliničkom slikom, takođe asimptomatski kontakti se ne testiraju, tako da bi broj potvrđenih slučajeva bio bar tri puta veći. Odmah da kažem da mi možemo na osnovu broja koje smo statistički obradili, broj uzoraka, od početka epidemije blizu 2600 uzoraka, za 41 uzorak se čeka rezultat koji je u laboratoriji Zavoda za biocide u Beogradu. Ono što je važno epidemiološki da je od 1. do 14. juna pregledan 241 uzorak, od kojih je bio 6 pozitivno, što je samo 2,5 pozitivnosti. A od 15. juna do 7. jula pregledano je 219 uzoraka, od kojih je 77 pozitivno, što je 36 procenat pozitivnosti. I to je jedan od kriterijuma i parametara koji nam pokazuje da je povećan broj pozitivnosti u odnosu na broj uzoraka koji može da se meri. Takođe možemo reći da je u ovom periodu i različita distribucija obolelih po opštinama, da u ovom periodu najviše registrujemo u Pirotu prema broju stanovnika 62, mislim na period od 10. juna do 9. jula, u Beloj Palanci 17, u Babušnici 3 i u Dimitrovgradu 1 slučaj. Što se tiče uzrasne grupe, to nam je jako važan pokazatelj. Najmanji broj obolelih pozitivnih potvrđenih je u uzrasnoj grupi iznad 70 godina. Starosti iznad 70 i 80 samo po 2,4% imamo. Najveći broj obolelih je u uzrasnoj grupi od 30 do 59 godina, znači srednje aktivno stanovništvo, znači 60,2% i onda između 20 i 29 godina 7,2%, u uzrastu od 8 do 19 8,4% i najmanji broj isto od 0 do 7 godina 6%.
to je na ovom obrađenom uzorku od 83 laboratorijskih potvrđenih. A ja se izvinjam što vas prekidam, ali prema nekom vašem mišljenju, pošto tu se stvara zapravo najveća konfuzija, da li je ovo prema nekom vašem viđenju dovoljan broj testiranih ljudi u Pirotu? I postoji li mogućnost da se još više ljudi testira? Bilo bi dobro da se svi testiraju, masovno. Jednog momenta smo imali masovno testiranje u periodu kada su bile aktivne referentne laboratorije koje su ovlašćene za testiranje. To je, na primjer, bio Veterinarski specijalistički institut u Nišu, koji sada više ne radi analize, Institut za javno zdravlje Niš, za nas, za Pirot. Zatim, Nacionalna referentna laboratorija u Batajnici, koja je sad ugašena, ne radi analize. U ovom trenutku Torlak radi analize za područje grada Beograda. Zavod za biocide radi trenutno analize za Pirotski okrug. I verujte, mnogo je lakše bilo kada smo u periodu od početka juna vozili uzorke do Niša, a sada vozimo do Beograda. Zato se malo i duže čekaju rezultate, ali opet smo zadovoljni laboratorijom jer vrlo brzo izdaje rezultate. Tu je veliki problem od početka, to najbolje zna i dr. Radovan. Mi smo stalno imali probleme kada je epidemija u vrhu, kao što je sada, laboratorije su zatrpane, imaju preko 2000 uzoraka, kapaciteti laboratorija ne mogu to da odrade u istom danu i praktično dolazi do zagušenja i tu se malo čekaju rezultati. Gospodine Vasiću, vi ste i na početku ove nedelje doneli neke dodatne mere koje se tiču samog grada Pirota. I naravno sve te mere iziskuju neka određena materijalna sredstva. Predali ste naređenje i komunalcu da oni češće čiste ulice. Kako vama izgleda čitava ta priča i sa tim javnim preduzećima koji imaju sada neke dodatne obaveze? U pojedinim gradovima se pominje da bi mogla da se zatvore pijace. Kako vam to izgleda, čitava ta priča? Pa najprve da kažem da mi svakodnevno komuniciramo, dogovaramo se oko tih mera, niko nije izmislio te mere, niti sam ih ja izmislio iz glave, nego su one nastale na osnovu iskustva iz drugih gradova i na osnovu naših razloga, razgovora, usaglašavanja. I te 22 mere koje smo doneli mislim da su sve dobre, da su nastale onda kada je epidemiološka situacija postala nepovoljnija u našem gradu. I razmišljali smo da li da idemo na stroge zabrane, na preporuke, na apele i videli ste da smo izabrali neki miks toga. Apelovali smo na to, bili smo spremni da zabranimo masovna okupljanja, proslave, svadbe, maturske večeri jer smo dobili jednostavno mišljenje, ja mislim vrlo relevantno, da su to najveće opasnosti za širenje virusa, masovne svadbe i masovne okupljanja. Bili smo spremni i sad smo spremni, ako se pogorša situacija, da uvedemo vanrednu situaciju, što bi dodatno pooštrilo neke mere poput rada kafića i tako dalje. Apelovali smo i prosto naredili, na neki način sugerisali da što je moguće više rad kafića, pre svega, pređe na letnje bašte, da na račun javne površine, to smo dozvolili bez plaćanja dodatne naknade, prošire stolove, dakle da ne povećavaju broj stolova i stolica, nego da prošire, da naprave veći prostor. Dezinfikujemo pijacu svakodnevno, dakle tu obraćamo pažnju i tekako. Naložili smo ponovo komunalcu da u procesu pranja ulica koristi dezinfekciona sredstva. Takođe kućnim savetima, odnosno u zgradama smo rekli da ćemo pomoći i spremni smo neka se upravnici slobodno obrate da damo dezinfekciona sredstva da se malo češće, bar jednom dnevno brišu rukohvati, vrata, ostale zajedničke prostorije koje ljudi dodiruju rukom. Dali smo uputstvo kako da se ponašaju škole prilikom upisa đaka, mada je to naravno rekao i krizni štab, kako da radi predškolska ustanova, kako da rade druge ustanove. Ja sam izdao naređenje da u lokalnoj samoupravi i našim institucijama niko ne može da uđe bez maske. Ako neko nema masku, imamo mi na ulazu, daćemo vam. Evo iz ovih mera koje je Radmila rekla, dakle da budemo odgovorni i prema sebi i prema drugima. Na šalterima takođe, bar kod nas u opštinskom uslužnom centru i u drugim javnim institucijama, rad sa strankama je takođe pod, da kažem, strogom zaštitom maske, dezinfekcije ruku, čak merimo i temperaturu na ulazu. Dakle, preduzimamo neke mere da
se mi pre svega ponašamo malo ozbiljnije i odgovornije, da ukažemo ljudima da ništa ne očekuju spektakulno, nema ove gvozdene zavese, ova mala stvar koja je maskica i tekako dobro štiti ako je koristite, a treba da koristite kad ulazite u javne prostore gde inače dosta ljudi borave, da li je to prodavnica, da li je to pošta, banka ili neki šalter. Tako da smo počeli od nas samih i od javnih preduzeća da se ponašamo odgovornije, sve naravno u nadi da će i ovaj pik koji je sada de facto prisutan u Pirotu da prođe. Doktore, ono što se stalno insistira na tome da je jedna od ključnih stvari u borbi sa COVID-om činjenica da ne sme da se dozvoli da COVID uđe u zdravstvene ustanove. Dakle, da se ne dozvoli da se veliki broj zdravstvenih radnika oboli, da se zarazi virusom, da ne ulazi među pacijente koji se već nalaze na bolničkom lečenju. Kako ste zadovoljni tom nekom situacijom? Da li su pirotski lekari koji su i u domu zdravlja dovoljno opremljeni? Da li oni mogu da rade u nekim, ne mogu da kažem normalnim uslovima, jer ovo sigurno nije normalna situacija i sigurno se niko nije spremao za to. Kakva je tu neka trenutna situacija? Tačno, uslovi za rad zdravstvenih službi su posebni. Mi smo u onom prvom talasu, u onom prvom piku imali čak i instrukciju Ministarstva zdravlja gde su sve ostale delatnosti bile svedene na minimum. Polikliničke službe nisu radile u okviru bolnice, a pacijenti u domu zdravlja su većinu svojih kontakata sa svojim izabranim lekarima obavljali telefonom. Sada je malo drugačija situacija, nemamo zabranu za sve ostale delatnosti, pored ovoga što usmeravamo prioritetno na zbrinjavanje potencijalno inficirane iz COVID-19. Ostale službe rade normalno. I ovo što je jedno opšte zapažanje, ja mogu reći da pirotski zdravstveni radnici upravo zbog svoje visoke odgovornosti uz korišćenje lične zaštitne opreme koja je svima na raspolaganju, uspeli su da se zaštite od COVID-19 virusa. Podatak ću vam izneti, u Domu zdravlja Pirot je bilo dva zdravstvena radnika na samom početku koji su bili pozitivni. Infekcija je se desila van ustanove, nije ušla u ustanovu i nije se raširila. U opštoj bolnici Pirot podatak među zaposlenima bilo je 15 pozitivnih. Svi oni u okviru ustanove nisu uspeli da prošire virus među svojim kolegama i saradnicima. Trenutno, koliko ja imam informaciju, samo je jedan pozitivan u opštoj bolnici Pirot i on se nalazi u izolaciji. Njegovo zdravstveno stanje je, hvala Bogu, relativno dobro i smatra se lakšim. Ovo samo govori o tome da nema prostora za onaj senzacionalizam koji je u početku neko pokušao da proturi, kako su zdravstveni radnici na svojim radnim mestima nezaštićeni, kako su izloženi potencijalnoj infekciji. Ove cifre upravo govore suprotno od ovoga, da su i zbog svoje ozbiljnosti, visokog profesionalizma i uz korišćenje svakako lične zaštitne opreme, zdravstveni radnici i ostali zaposleni u zdravstvenim ustanovama uspeli da sačuvaju i svoje zdravlje, a samim tim i zdravlje svojih pacijenata. Koleginica Radmila će me možda ispraviti ako kažem da je jedna od najgorih varijanti koja može da se desi unutar zdravstvenih ustanova širenje takozvanih bolničkih infekcija. To je nešto na što se kontinuirano obraća velika pažnja i primenjuju maksimalne mere zaštite. To nije samo ova zaštita, to je i sam način rada uz korišćenje odgovarajućih protokola tokom rada, odgovarajuće higijenske mere koje je potrebno sprovoditi u samim prostorima gde se obavlja zdravstvena zaštita i na kraju krajeva ponašanje svakog zaposlenog pojedinačno sa visokom dozom ozbiljnosti koja mora da krasi svakog zaposlenog u zdravstvenim ustanovama. Ajde već kad to pominjete, čisto da kažem, rekao sam da ću to da vas pitam, obećao sam nekim ljudima, rekao ste da 4 sata se radi u COVID ambulanti doktori koji radi. Meni su se lično javili neki ljudi, rekli da su nekada radili, čini mi se, tokom nekih verskih praznika i duže.
od tih 4 sata. Sve to zavisi od frekvencije pacijenata koji prolaze kroz COVID ambulantu, odnosno od dinamike koja ide. Ukoliko je mali broj pacijenata, zdravstvenim radnicima može na raspolaganju biti više vremena za onaj odmor i relaksaciju, pre svega zbog korišćenja one zaštitne opreme koja se koristi u COVID ambulanti. To je neka norma, neki standard koji se koristi i u COVID ambulantama i u COVID bolnicama. To ne znači da su ovi zdravstveni radnici oštećeni, a još manje nagrađeni zbog nečega. To je nešto do čega se došlo procenama, empirijski, možda i to vreme dugačko da se kontinuirano boravi u onim zaštitnim kombinezonima sa maskama, sa vizirima, rukavicama, gde je bukvalno koža diše samo unutar one zaštitne opreme. Sada imamo još dodatno posebne i klimatske uslove koji doprinose otežavanju svih ovih prilika u kojima oni rade. Znamo da svi oni prostori u kojima se obavlja ova zdravstvena delatnost ne mogu biti klimatizovani iz određenih razloga, svima poznatih. Tako da sama promaja, ono čega se naš srpski narod i tekako plaši, je mnogo poželjna u ovom trenutku, ali tu nema rashlađivanja, tako je, nema rashlađivanja prostora, vruć vazduh ulazi sa strane. Ono što je dobro, to je da se pacijenti relativno kratko vreme zadržavaju u tim prostorima, tako da sve mere koje mi preduzivamo u stvari su usmerene prema našim pacijentima, da njima pružimo taj maksimalni komfort koliko mi možemo u zavisnosti od njihove bolesti, jer sama bolest, posebno kada je praćena i povišenom temperaturom, otežanim disanjem, kada su već disajni organi ledirani, takvi pacijenti zahtevaju i posebnu negu i urgentno brzo zbrinjavanje i brzo procesuiranje, jer poznata je činjenica, neko će reći da se pirotski pacijenti šetaju između doma zdravlja i bolnice, ali to je jedna neminovnost upravo zbog dijagnostičkih procedura koje moraju da budu sprovedene u bolnici, obzirom da dom zdravlja odlukom Ministarstva zdravlja još pre 10 godina se za dijagnostiku kompletno oslanja na opštu bolnicu Pirot. To je pre svega laboratorijska dijagnostika i rengen dijagnostika koja nam je u ovom trenutku potrebna. Ali tu nema gubljenja vremena, obzirom da većinu ovih, odnosno sve ove pacijente koji odu na dijagnostiku u bolnici, istovremeno kroz dodatni pregled procesuira bolnički lekar koji tamo gde postoje odstupanja od normale odmah konsultuje odgovarajućeg specijalistu, infektologa ili pneumofiziologa, tako da takav pacijent odmah bude izbrinut. Nema tog šetanja. Samo oni koji imaju lakšu kliničku sliku sa dobrim ovim pokazateljima, objektivnim pokazateljima, oni se vraćaju izabranom lekaru za dalje praćenje. Doktorka, kakva je sada procedura, dakle, kada neko, eto, ima i pozitivnih ljudi. Ranije znali smo na početku one mere na koje nas upozoravaju Republički krizni štab, dakle na samom početku i preuvođenja vanrednog stanja, dakle da se moraju prijaviti i svi kontakti koje je imao Lotolice. Koliko se menjala ta neka procedura i koliko je za vas ovo sve bila novo, s obzirom da je ovo zaista bilo nešto što niko nije mogao ni da očekuje, niti da vidi kako će se to dešavati u budućnosti? Pa, odluke vlade Republike Srbije na kriznom štabu na republičkom nivou su se stalno menjale u vezi izolacija i sami smo svedoci da su bile i privremene bolnice za Pirotski okrug u Čairu, u studentskim domovima, u Niškoj banji, da smo sve lakše asimptomatske slučajeve i ove sa blagom kliničkom slikom morali da sprovedemo i izolujemo u tim privremenim bolnicama, a ove sa srednje teškom i teškom kliničkom slikom u klinički centar Niš. To je jedan
teži deo bio, kažem i teži zadatak, kada smo otkrivali pozitivne i kada smo organizovali u saradnji sa Domom zdravlja, prevoz sanitetom, odlazili su na trijažu u kliniku za infektivne bolesti, gde su ih upućivali ili u privremene bolnice ili u klinički centar Niš, tamo gde je bilo mesta. To se i sada radi što se tiče težih kliničkih slučajeva. I odmah da kažem da je ta izolacija sada od 13. juna, ne, od 6. juna, kućna izolacija, ne ide se više u privremene bolnice, odnosno svi su u kućnoj izolaciji koji su potvrđeni i članovi njihovih porodica kao i kontakti sa radnog mesta. Tako da mi trenutno imamo oko 130 kontakata i pozitivnih od 1. juna, od 1. jula samo preko 100 u kućnoj izolaciji ili 40 samo od 1. jula, a pre toga još je bilo. Jedni su već izašli iz kućne izolacije, drugi se stavljaju u kućnu izolaciju od 14 dana. Nakon 14 dana se testiraju, ukoliko budu negativni, onda izlaze iz kućne izolacije, ali članovi porodice također moraju biti u kućnoj izolaciji. Tu je praktično za nas bilo u prethodnom periodu, ako pričamo od početka epidemije, mnogo posla, s obzirom da se izolacija sprovodila i za ove koji su dolazili iz inostranstva. Mi smo preko 1000 ljudi stavljali u izolaciju koji su doputovali od negde, pa se jednog momenta 28. marta promenila odluka da od 14 dana bude izolacija 28 dana. Tako da je stvarno bilo puno snage i energije trošeno na tom poslu koji mi nismo ni mogli da pretpostavimo da ćemo raditi u saradnji sa sanitarnom inspekcijom i policijom. Odnosno, sva imena sa matičnim brojevima, adresama, brojevima telefona na dnevnom nivou su se slala i dan danas se šalju sanitarnoj inspekciji u vidu obaveštenja, koja piše rešenje o izolaciji i policija dobija isto te podatke, pa proverava da li je neko ispoštovao ili prekršio kućnu izolaciju. Ispoštovali ljudi, to moram da vas pitam. Sad, je li imate te informacije ili je to pre svega sada kod policije? Pa jesu poštovali, mi smo u istog momenta kada ih pozovemo telefonom, kažemo da su od tog trenutka u kućnoj izolaciji ili već, ukoliko dok stigne administrativno pravno dokument rešenja sanitarne inspekcije, bilo je sigurno u ovom periodu negde su se kršile izolacije, znate da su se u početku i za vreme policijskog časa isto kršile mere policijskog časa i tu je bilo sigurno privođenja, ali smo mi imali od početka, ako se vratimo, mnogo više posla, ja bi više pričala o aktualnoj epidemiološkoj situaciji. Naravno. Kada bi upoređivali, sada se stalo, na svu sreću ne pominje se Pirot. U tom nekom negativnom kontekstu, čini mi se da se Vranje najčešće, kada se jugoistok Srbije pominje, da se Vranje... Ja bih dala jednu ovako sliku, da smo mi stvarno od 20. marta preporučili da se Tigar Tires, odnosno zaustavi. Leskovac je imao fabriku Juru koja sve vreme ima obolele i njihove porodice i tu se je stvari napravilo, Vranje takođe. U ovom trenutku kada radi i Tigar AD i sve firme i administrativni centar, znači u ovoj fazi, sad pričamo o junu mesecu i julu mesecu, kada je virus u populaciji, praktično nam ne preostaje ništa nego sami građani da poštuju ove mere jer su zaraženi svuda. Ne možemo reći u posebnom kolektivu. Kada se desi negdje u kolektivu, i mi obaveštavamo poslodavca odmah, reaguje se, taj se izoluje, nije na poslu i njegovi prvi kontakti, čak i kontakti drugog reda, da se ne bi širilo. To je suzbijanje epidemije. Međutim, sad u ovoj fazi mi ne znamo ko je sve zaražen i svako ko dobije temperaturu u ovom trenutku i u porodici dobije još neko, to je to, mislim, definitivno, ne mogu se svi testirati, tako da savjetujemo da svako bude svestan kada se razboli od akutne respiratorne infekcije, da se samo izoluje, da ne odlazi na posao, takođe i u porodici,
Primera je puno u praksi, znači aktivnim epidemiološkim ispitivanjem došla sam do mnogih priča, ali sad je kratko vreme da pričamo. Ali možemo li da kažemo da ne postoje praktično neka mikro žarišta, dakle da postoji firma gde ima dosta zaraženih. Neću da pomenem naravno sada ni jednu firmu, ali možemo da kažemo da ne postoje ta neka mikro žarišta, nego da je to nekako raspodeljeno na čitav grad. Upravo tako, u populaciji je virus svuda. Mi smo u ovom periodu registrovali i iz mnogih firmi i iz mnogih ustanova porodične epidemije. Ja bi se nadovezala na zdravstveni sistem, s obzirom da ja vodim i imam podatke za ceo okrug. U ovom periodu prethodnom, od početka epidemije, od tih 15 registrovanih, samo je troje se zarazilo u zdravstvenoj ustanovi, ostali su se zarazili iz porodičnog kontakta ili negde drugde, a trenutno imamo na okrugu troje, jedan iz Pirota, jedan iz Babušnice, u stvari dvoje iz Pirota i ovo isto, jedan je samo možda u zdravstvenoj ustanovi. Znači, opet da naglasim da je jako važno sprečiti da nam ne uđe virus u bolnicu. Zašto? Sve smo preduzeli, tu je i ta COVID ambulanta pri bolnici koja je odvojena od prijemnog, to je ATD praktično, izolacija. Insistiramo na toj prostornoj izolaciji, ali i na personalnoj. Znači, jedno osoblje brine o COVID pacijentima, a drugo brine o ostaloj patologiji i da se prostorno, znači, definiše gde će se smestiti u bolnici, to je grudno odeljenje za izolaciju pacijenata koji su sumnjivi. To je dobro u ovom trenutku jer mi nemamo mogućnost, nemamo bolnicu pansionskog tipa da možemo da izolujemo posebnu zgradu, da to bude COVID bolnica jer je centralizovana ventilacija i tu ne bi smeli da ih držimo dugo, tako da oni idu u klinički centar Niš i da naglasim da u ovom periodu 7 pacijenata je bilo hospitalizovano, trenutno je troje u kliničkom centru, svi su u stabilnom stanju, četvoro su otpušteni i niko nije od njih bio na respiratoru. Evo, doktorka Zec je pomenula da je poslušana ta preporuka kada je stigla iz gradskog kriznog štaba da i Tigar prestane sa radom. Ali ono što je već sada očigledno da će privreda imati zaista ozbiljne gubitke i još uvek ne može ni da se pretpostavi koliko će, s obzirom da ne znamo nekoliko će ovo trajati, da li će doći do svega toga. Jeste kontaktirali ljude iz privrednih, ovih velikih privrednih subjekata ovde kod nas u gradu i Stajerstva? Apsolutno. Samo pošto smo pričali o zdravstvenom sistemu ponašanja ljudi, ja bih želeo da za razliku od nekih gradova gde kritikuju građane i ne znam koga sve, ja bih hteo da pohvalim Pirotčance. Zaista su i u vanrednom stanju i sada kada smo upozoravali da su nepovoljni uslovi, ljudi se odgovorno ponašaju. Najveći broj ljudi. I najveći broj ljudi razume problem, najveći broj ljudi je poštovalo i preporuke, i samoizolaciju, i policijski čas. Bilo je tu i tamo zaista nekih kršenja, ali to uvijek bude. Da. Naročito bih pohvalio zdravstvene radnike koji su prenapregnuti, koji su već umorni, koji su istrpljeni, a koji daju sve od sebe. Dakle, ajmo da svi kažemo otvoreno da smo se mi Pirotčanci dobro ponašali, da uvek treba oprezno, treba da budemo samozadovoljni, da još i nadalje treba da se ponašamo tako odgovorno i da odamo priznanje zdravstvenim radnicima. Kad je u pitanju privreda, pa naravno, kao što sam u kontaktu sa zdravstvenim radnicima, ja sam u kontaktu i sa najvećim privrednim subjektima da vidim kako oni osjećaju i krizu i kako se ponašaju i kakvi su im planovi, idu li na odmor, ne idu li, kakvi su im proizvodni planovi. I zaista, kao što vi kažete, ovo niko ne može da predvidi kako će da traje, da li će se to ponovi u novembru, da li će da se, kakvi će biti u svetskoj ekonomiji uzroci. Neko to poredi sa svetskom krizom 2008. godine. Ja mislim da je svetska kriza 2008. bila maršali kašalj u odnosu na ovo. Jer, pazite, tad je pao taj čuveni Lehman Brothers i taj bankarski sistem i kriza nekretnina u Americi i postavila je kriza tražnje u jednom delu sveta. Ali je ceo ostali svet funkcionisao. Da. A sad ceo svet ima neki problem. Problem u ugostiteljstvu, problem u saobraćaju, problem u turizmu, neke radne organizacije idu na prinudne odmore i tako dalje. Ako to gledamo kroz budžet, ja očekivao sam
da ćete to da me pitate. Naravno, i to da, da prokomentarišemo. Ako to gledamo kroz budžet, mi smo odmah kada je krenula vanredna situacija, vanredno stanje, obustavili mnoge javne nabavke, upravo u strahu da vidimo šta će sada se dešava. Dalje, moram da pohvalim i državne mere koje su dale minimalce za veliki broj ljudi i odložili neka plaćanja za sledeću godinu, neke obaveze, u poreske obaveze pre svega. Mi smo takođe kao grad reagovali da, na primer, neke naknade koje su pod našom ingerencijom, kao što su letnje bašte, oslobodimo za april, maj, jun mesec i tako dalje i tako dalje. Dakle, mislim da smo kao država dobro reagovali, ali sad pitanje je da li će se ovo zaustaviti ili će potrebno biti neka reakcija u oktobru, novembru, pa čak i sledeće godine. Što se konkretno budžeta tiče, kada uzmete da je 30. jun, pola godine, to bi trebalo, znači, po idealnom budžetu da bude 50%. Da. Mi imamo negde oko 46-47% ostvarenja budžeta, što može reći u ovim situacijama da je idealno. Dnevno na računu imamo 300 miliona dinara i danas imamo 300 miliona dinara i nemamo nikakvih obaveza, ali smo, kažem, neke javne nabavke bili odložili. Sad smo neke javne nabavke ponovo sproveli, neke su u toku sprovođenja, neke su već sprovedene i mislim da ni od jedne javne nabavke nećemo odustati. Ono što mi je posebno drago danas, vidio sam da je popriličan dobar priliv od poreza na zarade, to znači da su isplaćivane zarade. Najveći naš izvor prihoda je od poreza na zarade i onako direktno i indirektno je Tigar Tajers, bez sumnje, jer kad Tigar Tajers primi platu, to se vidi i u piljarama, to se vidi u bankama, to se vidi i u potrošnji, to se vidi na kraju krajeva i u piku pozitivnom na naš budžet. Pratit ćemo situaciju, nadam se da ćemo 2020. završiti onako kako smo je planirali. Mi smo mnoge troškove iskresali, znači mi nemamo mnoge troškove za prevoz učenika, za besplatne užine, za prevoz nastavnika, za mnoge druge stvari smo te troškove iskresali, tako da ako je ostvarenje prihoda 50%, ostvarenje rashoda ispod 40%. I sve bi to volio da se vrati kroz investicije. Tako da hoću da kažem, generalna ocena u budžetu je stanje dobro, ali se naravno pribojavamo šta će to da bude u oktobru, novembru do sledeće godine. Jer prve neke projekcije početkom marta su bile da će ovo biti krizna godina zbog COVID-a, ali da će 2021. biti više nego prosperitetna. Ja sad bojim da neće više ni 2021. biti tako prosperitetna, nego ćemo mi osjećati tu krizu tokom 2021. godine. Sreća je ono što mi radimo, a zašto su me često kritikovali prilikom usvajanja budžeta za 2020. sam čuo mnogo kritika od opozicionih odbornika da smo previše realno ili previše pesimistički kreirali budžet. Sad se pokazuje da mi realno kreiramo budžet, krajnje realno, i da to krajnje realno kreiranje budžeta i krajnje neka oprezna potrošnja i odgovorna potrošnja doprinosi da smo mi bez problema što se tiče likvidnosti i bez problema što se tiče likvidnosti do kraja ove godine. Nijedno socijalno davanje nije obustavljeno, sportske stipendije, studentske stipendije, pomoć u lečenju, narodna kuhinja, treće dete, nezaposlene majke, sve, sve, sve što smo planirali, nevladine organizacije, sport, sve je isplaćeno na dan, u roku, bez ikakvih problema. I to jeste, da kažem, neka garancija da naš budžet prati dešavanja na lokalnom nivou i da prati jednostavno život. Zamislite da smo u problemu da ne možemo da isplatimo neko od ovih socijalnih davanja. Šta bi tek onda neki od kritičara rekao? Doktore, blužimo se polako prema emisije, ali ono što želim da vas pitam, pošto znam da imate iskustvo, bili ste direktor bolnice. Puno se pričalo o tim famoznim odlascima pirotskih lekara koji su odlazili u Niš, dakle po naredbi države praktično, po službenoj dužnosti, ajde da tako kažem. Ili to bilo neophodno? Pa znate šta, kad imate jedan takav veliki regionalni centar, kakav je klinički centar Niš, svi oni imaju i svoje pozitivne i svoje negativne osobine, odnosno i mane i vrline. Ako imate u jednoj takvoj ustanovi veliki priliv ovakvih pacijenata iz čitavog regiona, logično je da će se desiti situacija da se među zaposlenim u toj ustanovi dese odgovarajući problemi. Tu ima i onih koji su se razboljeli, koji su pozitivni, ima kontakata koji su takođe morali da budu u izolaciji. Imate i činjenicu da osim COVID-a, klinički centar mora kao tercijalna ustanova da zbrinjava i sve ostale pacijente koji imaju pravo na svoju bolest i na adekvatno zbrinjavanje.
Tako da ta povećana frekvencija u ovim COVID odeljenjima u kliničkom centru Niš je iziskivali pomoć sa strane. To je činjenica. Mi sada u ovom naletu imamo naše lekare iz Pirota u kliničkom centru Niš. Tu su naši i anestezijolozi i naši infektolozi, četvoro lekara koliko ja imam informaciju u ovom trenutku u kliničkom centru Niš. Nisu oni zloupotrebljeni. To je jednostavno potreba, kao što se u mirnodopsko vreme mi, ustanove primarnog i sekundarnog nivoa zdravstvene zaštite, ospanjamo na tercijalni nivo, tako evo vidite, došle situacije da se taj tercijalni nivo osloni i na ustanove nižeg ranga. Zdravstveni radnici i treba da fluktuišu tamo gde postoji potreba. Vidite kakva je bila situacija i još uvek jeste u Novom Pazaru, u Vranju. Oni sami sa svojim kapacitetima ne mogu da odgovore zahtevima i onim izazovima koje im sama COVID-19 infekcija i svi oboleli koji se nalaze u tim ustanovama zahtevaju. Sami ste konstatovali malo pre da je sam rad sa ovakvim pacijentima izuzetno težak. Radi se u ekstremnim uslovima, tako da i samo angažovanje zdravstvenih radnika sa onim brojem kojim raspolaže recimo jedna ustanova, nemoguće je to na takav način i organizovati. Mi, odnosno zdravstveni radnici, bi trebali da se kroz tu neku osnovnu logistiku koju moraju jedni drugima da pružaju, moraju da se solidarišu jedni sa drugima, mislim da to treba da krasi svakog zdravstvenog radnika. Kažem, mi smo na neki način državni službenici, trenutno imamo ovaj izazov i mi moramo da odgovorimo tom izazovu. Neko će biti više, neko manje možda eksploatisan, pod znacima navoda, u ovoj situaciji, ali mi nismo ni majstori ovog ili onog profila, mi smo zdravstveni radnici. Mi smo se za to školovali i spremali tokom naše edukacije i to je nešto sasvim normalno, sasvim normalno. Tu nema ni preteranih junaka. Mene me i to malo ovako tangira kad kažu mi smo junaci. Svi smo mi junaci. Svako ko se izbori sa ovom pošasti, on je junak ovog vremena. Zdravstveni radnik je tu da pripomogne da se lakše dođe do te, uslovno rečeno, pobede, odnosno da se prevaziđe bolest i da se ozdravi. Prema tome, tu nema ni poraženih ni pobednika. Svi mi moramo da shvatimo da je ovo nešto novo sa čime se zdravstveni sistem u svetu suočio. To nije obična epidemija koja ima svoj početak i svoj kraj u jednoj sezoni. Ovde će se sigurno sezone dve ili tri spojiti i samo to, sama ta činjenica govori o tome, a to i često slušamo na medijima, mi moramo da se naučimo da živimo s ovim virusom. Kada će u kom trenutku on doživjeti takve promene da će se sam ugasiti, to se u ovom trenutku ne zna. Ali daj Bože da bude što skorije. Daj Bože da bude sporije, ali ono što je u ovom trenutku, što je vrlo važno i što želim da kažem, to ću reći kroz jednu našu uzrečicu koja je u državi Srbiji kod nas Srba vrlo uvrežena. Kažu, svi mi kažemo ko se čuva i Boga čuva. Prema tome, sve ono što stručnjaci iz oblasti zdravstva savjetuju, ne treba o tome posebno razmišljati, pa da li to treba ovako ili onako, da li u ovoj meri ili u onoj meri. To treba prihvatiti zdravo za gotovo. Ako ja sebe čuvam, pomoći će mi još neko da sebe sačuvam, a da samim tim sačuvam i one moje najdraže, a i one malo šire poznanike, pa i nepoznanike, kada se nađemo zajedno u nekom supermarketu ili ne znam gde. Doktor Kovac, za kraj želim da pitam dve stvari. Dakle, prvo pričalo se, pojavila se sada ta priča da postoji mogućnost da se na jesen spoje ovaj klasični grip i COVID, dakle, i to je pomenuto početkom ove nedelje, mogli smo da čujemo. Vi ste malo čas počeli da nam pričate ovu priču o starosnoj grupaciji ljudi koji su trenutno u Pirotu pozitivni. Mi još uvijek ne znamo kako će izgledati školska godina tokom septembra sledeće godine. Kako vam izgleda cela ta priča sa
tom mlađom grupacijom, da li su oni nekako zaštićeni, a da više prenose kako se je to pričalo na početku? Pa vi ste postavili tri pitanja. Prvo ću vam odgovoriti da li će se od jeseni udružiti grip i korona. Sezonski grip će kod nas, kao i uvek, sezonski od januara negde do krene. Period septembar, oktobar, novembar, decembar ćemo vidjeti kako će se ponašati ovaj virus. Ima obolelih i u najmlađoj populaciji, ima ih i sa temperaturom, ima ih, registruje se u domu zdravlja već. Kod njih je laka klinička slika ili asimptomatski. Mi registrujemo u ovom periodu čak i asimptomatske oblike među decom. Ono što je u toku epidemiološkog istraživanja otkriveno da su ta mala deca bila prenosioci bez ikakvih simptoma za svoje ukućane, jer je baka pozitivna, čuvala unučad, zarazili su roditelje, pa drugu baku i deku. O tome treba sada misliti. Znači, deca mogu biti prenosioci, ali za to su odgovorni roditelji. Ukoliko oni vode računa da decu sačuvaju od virusa, da ona ne prenesu bakama i dekama, pošto u našoj sredini žive i po 3-4 generacije u jednom domaćinstvu, da sačuvaju one stare, a deca će to tekako lako prebroditi, ona nemaju tešku kliničku sliku i svakako da će biti i ima, bit će i u predškolskom uzrastu i u školskom ima kada počne, ako počne školska godina. O tome ćemo vidjeti da će se krenuti sa klasičnom školskom ili online nastavom. Evo, bližimo se polako kraju. Gospodine Vasiću, da vas pitam, održani su izbori, novi gradski parlament još uvijek nije formiran, dakle nisu verifikovani mandati. Je li na neki način ovo bi odložilo tu neku osnivačku skupštinu koja je tradicionalna na samom početku novog parlamenta? Mi smo zakazali konstitutivnu sednicu za 28. Dakle za 20. avgust, imajući na umu između ostalog i situaciju u kojoj se nalazi čitava Srbija. Zakazali smo i u Domu kulture, dakle nismo ni u skupštinskoj sali. Ako bude epidemiološka situacija znatno bolja, lako ćemo promeniti mesto i evo, jeste malo neobičajeno, bit će dugo, ali to sve u zakonskim rokovima. 22. juna su proglašeni rezultati lokalnih izbora, od tad kreće da teče taj zakonski rok. 28. koliko ja znam, u najvećem broju lokalnih samouprava u Srbiji, uključujući Pirotski okrug i mnoge druge okruge, zakazano je ili 20. ili 21. 8. i tad će se konstituisati skupština i između ostalog i grada Pirota. Dobro, za kraj sva troja da pitam samo, možemo li da budemo i optimistični malo sada ovog nekog jula posle svega? Jeste teška situacija? Ja sam uvek optimista, ne bi bila ovde posle 4 meseca na vrhu grada da nisam optimista. Znači, sve vreme se trudimo, svi zajedno, svako sa svog mesta, da suzbijemo epidemiju i da imamo što manje obolelih i umrlih na našem okrugu. Tako da verujem, a imamo dobru i izuzetno dobru koordinaciju i saradnju sa svim javnim ustanovama, prvo u zdravstvenom sistemu, sa lokalnom samoupravom i na okrugu. I da kažem, optimistična sam što se tiče Pirota, samo da sad u narednom periodu stvarno svi strogo poštuju ove preporuke, kao da su naredba, kao da su zabrane, okupljanja. Drago mi je da čujem da se otkazuju svadbe, rođendani. Opet, bilo bi dobro... Nažalost! Bilo bi dobro da su i prošlog vikenda i onog otkazane ta velika masovna okupljanja. Tako da držimo stvari pod kontrolom. I evo, profesor Tiodorović je odgovoran za jugoistok u kriznom štabu Vlade Republike Srbije. Rekao je da je Pirot dobar, najbolji u našem, u jugoistoku. Posetio je Pirot tokom radovanja stanja. Da, ja samo da dodam, ja mislim da je štab za vanrednu situaciju izuzetno dobro radio i u vanrednom stanju. I sada radimo, svako zna svoj posao, podeljene su resori, konsultujemo se svakodnevno i mislim da smo svakom izazovu odgovorili. Mislim da nijednu informaciju nismo sakrili. Evo i sad ste čuli brojeve i u zdravstvenom centru, šta je od zdravstvenih radnika, i među decom, i među ustanovama. Dakle, nema tu
nekih insinuacija kao što možete da čujete po društvenim mrežama da nešto krijemo, tamo vam posla. Svako radi, kažem, svoj posao, ja ne mogu se petljati u njihov niti obrnuto, ali se i tekako konsultujemo, sarađujemo, dogovaramo oko mera i ja bih želeo zaista što pre da izađemo, iako vanredna situacija nije proglašena, mi smo de facto u vanrednoj situaciji, novo stanje nije normalno, ovo je vanredno. Želeo bih da se vratimo potpuno nekim normalnim aktivnostima i da možemo kad se na ulici sretnemo ponovo, se zagrlimo, pozdravimo, poljubimo, ali to izgleda neće biti skoro. Doktor, optimizam? Tako, optimizam je neophodan u ovakvim situacijama, optimizam vodi u jednom pozitivnom pravcu. Depresivne osobe loše se nose i sa bolešću. Tako da i onaj ko je bolestan mora da ima određenu dozu optimizma, nadajući se da će to ići u pozitivnom pravcu. Posebno oni koji žive u svom dragom okruženju moraju biti optimisti, ali taj optimizam sam za sebe ne znači ništa ukoliko se ne primeni sve ovo u cilju samozaštite i kolektivne zaštite. Ja se iskreno nadam da ćemo se mi s ovim stvarno nositi i izboriti do kraja. Ovaj podatak o ovakvoj situaciji koja se donekle poprilično i razlikuje od situacije u drugim sredinama govori o tome da su Piroćanci stvarno odgovorni ljudi. Odgovorni su ljudi i pored ostalih osobina, pozitivnih osobina koje nas krase, ja mislim da i ova sad osobina koja je ovde itekako i poželjena, a i prisutna, ta odgovornost, da upravo i rezultira ovakvim rezultatima koje mi danas imamo. Ono što sam i malo pre rekao, opet ću ponoviti, svako neka se čuva jer samo tako će i Bog da ga se čuva. Hvala vam svima na vremenu koje ste posvetili gledalcima televizije Pirot. Hvala i vama. Dakle, poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Oni kažu, pričali smo i čuli ste trenutnu situaciju kakva je u našem gradu kada je u pitanju COVID-19. Naravno, ostanite i dalje uz program televizije Pirot i naravno, čujte se. Čuli ste i od stručnjaka. Prijetno.